Mi se trenutno nalazimo u situaciji da popunjene kapaciteti naših bolnica su na nekih 90% popunjenosti. Ono što je bitno da se zna da mi za sada uspevamo da sve pacijente koji treba da budu na bolničkom lečenju uspevamo da ostavimo u bolnici, ali mislim da smo jedna od retkih zemalja u regionu, a boga mi i u Evropi, koja preko 30, skoro 40% pacijenata prima na bolničko lečenje od onih koji su korona pozitivni. To nije lako ni za jedan sistem, nije lako zbog svih medicinskih radnika i nemedicinskih koji rade u tom sistemu, to nije lako zbog svega onoga što morate da trošite tu, da ne pričamo o kiseoniku, gasovima, lekovima, materijalu, respiratorima, svim tim drugim stvarima i sve ono, ali najvažniji faktor su ljudi. Tako da za sada uspevamo, ali kažem, to je nešto što je trenutno tako. I imamo sada ozbiljan problem sa ovim mutiranom sojom virusa, da li je to engleski ili koji je već, mnogo brže se širi, mnogo ga je veće su koncentracije, mnogo ga je u vazduhu i mnogo su teže kliničke slike, sve više ima mladih osoba i sve više njih traži da budu jedinicama intenzivne nege. Znači, to su ozbiljni problemi za zdravstveni sistem. Ja bih još jednom apelovao na sve građane da imaju to u vidu i da jedino kako to možemo da zaustavimo, odnosno da sprečimo povećanje broja i da krenemo u smanjenje broja, a to je prekid kontakta. Znači, da ne filozofiramo, da ne pravimo raznorazne teorije i zavere i ovoga i onoga i da raspravljamo o nekim stvarima koje stvarno trenutno nisu bitne. Ovde jedino što pomaže je prekid kontakta. Ako hoćemo da budemo iole bezbedni i da zaštitimo i sebe i da zaštitimo druge i da pokušamo da zaštitimo zdravstveni sistem, jer jednostavno sad imate situaciju što nije bilo ranije, da cela porodica oboljeva, da cela porodica završi u bolnici i da sve to ide mnogo brže, da se sve to dešava u 2-3 dana, da se u par dana dolazi do pogoršanja stanja, da mnogi od njih završavaju na intenzivnim negama, tako da se stvarno nadam da to ljudi shvataju i da ne troše snagu i energiju na neke druge stvari ili da slušaju neke drugi koji pričaju da korona ne postoji, da ne valjaju vakcine i slično. Ljudi, jedino rešenje je prekid kontakta i da se svi vakcinišu. Srbija ima tu sreću, ima dovoljno vakcina, imate vakcine da birate. Ja sam siguran da 90% sveta ne znaju šta bi dali da se nađu u toj situaciji, da možete da idete kad god vam padne na pamet da se vakcinišete i još da birate vakcinu. A mi smo došli u tu situaciju da imamo nezadovoljne i protiv toga. To nikom u svetu ne može da bude jasno, sve malom broju ljudi koji sprovodi neku svoju teoriju koja nema veze sa činjenicom niti sa bilo čim. Samo apelujem na razum, na razumevanje, jedino tako i na jedinstvo, jedino tako možemo da se izborimo s ovim i da ovo stavimo pod kontrolu. Što pre stavimo pod kontrolu, što pre izvakcinišemo više ljudi, moći ćemo da se vratimo normalnijem životu. Svi smo željni i leta, i putovanja, i provoda, i izlazaka, i svega, druženja, ali uslov za to postoji, moramo sada da uradimo ovo što je neophodno da bi što pre došli u tu situaciju. Što manje poštujemo sada, onda samo prolongiramo tu situaciju u koju želimo da dođemo.